Dobar dan. Dobar dan. Prvo što moram da vam kažem, nisam očekivao da ovako loš put. Put je loš i previše. Previše. Ovo je najzabočenije planinsko selo ispad. Jeste. Je li tako bilo stalno? Tako, evo, koliko godine, ništa od puta. Koje ste godište vi, kako se zovete? Ja sam Dragić Živka, 42. godište. Mene interesuje, ja sam počeo od ovoga kako je sad, ali me interesuje kako je bilo ranije. Rosomač je planinsko selo i u posljednje vreme se pred ostalog zna po jednom vrednom čoveku koji se zove Boža Dragić, koji je vaš sin, koji je najbolji farmer pod Starom planinom, a vi ste njegova majka. Mene interesuje vaše detinjstvo, vaša mladost. Bože, ima 500 ovaca. Koliko je nekada bilo u Rosomaču? Pa, imali su ljudi prilično, ali nije bilo toliko. Do 100 imao čovjek koji je bio bogat. 40, 50, neko... A ukupno selo koliko je imalo ovaca? Pa imalo je. Ne sjećam se tačno, ali imalo je. Svaka kuća? Imalo je 100 kuće. 100 kuće? 100 kuće imalo. 100 domaćinstva? Jeste. Ustepeno. Nema ništa sad više. A recite mi, koliko je svaka kuća, pretpostavljam, imala da je čuvala stoku? Pa čuvali su, svi. Pa po 4-5 hiljada sigurno bravi je bilo. Možda i bilo. Možda i više. A koliko domaćinstava, 100 domaćinstava? Imalo je 100, postepeno nestaje. Sad ima 20 domaćinstva, nema ništa. 20? 20. Koliko vas koji žive ovde, koliko vas ima, koliko kuće? Ima... Kuće ima prilično, pa ima 30, sigurno možda ima 30 i preko 30, ali... Ne računamo vi što dolaze tokom leta. To je malo, malo. Ne, ne, interesuje me samo vi koji živite ovde. Koliko 20 kuće ima? 20 kuće, koliko vas ima? A nekad? Pa nekad bilo više. Nekada bile 130 domaćinstva. Sa vama ću posle. Kažite mi, vi ste ovde išli u školu, je li bila škola? Jeste. Bila je škola. I dece bilo dok? Imalo je sigurno 50. Djak. Djak. A sad? Imalo je 4 razreda. Prvi, drugi, treći, četvrti. A posle toga peti, šesti, dalje u Visočku Ržanu? Dalje u Visočku Ržanu. A... Ono vreme, hajde da vratimo malo, kako se živelo ovde, gde ste se vi mladi okupljali? Pa okupljali smo se i malo gore isto, mladinski dom, imao. Zadruga? Zadruga. Dom kulture? Igranka. Igranke. Šetnja uveče, mlad narod imao svašta. Prelo, kola? Sve, prelo, uveče. Selo je živo bilo tako? Bilo živo, selo bilo, sve. A sad nema ništa. Ljudi su odavde počeli da odlaze tamo negde 60. godine, kad? Pa počeli su, smo i pre 60. Jedni su se selili, jedni Požarevac, svuda, Kikindu, gde nađe. Dosta iz Visoka je po Vojvodine. Svuda. Po Pirotu? Vi koga imate? Imate Božu? Imam Božu i ćerku. Oni su ostali ovde? Pa Boža ide i gore i dole u Pirotu. Bože radio pa kad je... Radio pa čim... Snajka radilo isto u Kvrtaljević. 25 godina ima radni staž. Sad ništa, ne radi nigde. A kažete mi ono vreme kad su... se čuvale ovce i tako dalje. Čega su živeli ljudi? Poljoprivredu, čega? Ništa više. Onda imalo i otkup stoke. To je kad bilo otkup, to je u tri mislim kuće avlije sakupe, pa posle teraju stoku u Pirot. Otkupe stoku, jaganci. Da. A sad nema ništa. Sad se mučimo. A se proizvodio krčkavalj, sir, mleko? Jeste, ima mlekara tu, proizvodilo se. Tu je bila mlekara? Jeste, mlekara imao. A gde sad nema je?
Nema je tamo, stoji prazna. I šta mleka, to je zadružno bilo? Zadružno. I tu je bio i otkup? Otkup mleka, tamo se prerađivalo. A jeste proizvodili sir, kračkavač, šta od proizvoda? Pa onda smo više mlekar nosili. Predavali ste mleko? Predavali smo mleko. Osim stoke, šta je od poljoprivrede bilo? Jeste gajili nešto, jeste sejalo žito, krompir? Sve smo gajili, krompir i žito i kukuruz i sve se rađalo. Imale. Ovo se divlje svinje uništiše sve, nema ništa. Ovo je nekako planinsko mesto, baš u brdu je. Da. Šta je uspevalo od povrća? Od povrća je onda ništa. Krompir? Krompir i to, pasulj. To se je... A žito? Žito, isto. Bilo lepo žito. Jeste to sve koristili za vaše potrebe? Vi ste za naše potrebe smo. To sve se vrlo. Prvo s konji smo vrli, posle vršalica. I tako, posle divlje svinje uništiše i nema ništa. Narod nema. Da, lekara jeste imali. Onda nismo imali lekara. A sad dolazi utorkom, nedeljno jedan. Prodavnica? Prodavnica nema. A ranije jeste imali? Imali smo. Prodavnicu smo imali. Prodavnicu, mlekaru? Mlekaru. Zadruga? Zadruga. Mesna kancelarija postojala? Mesna kancelarija nije ovde, u Visočku Ržanu. Aha. Pa dobro, taj život tada, vi sad ste još uvijek žena koja ima snage. Kako je razlika? Šta je tad bilo, šta je sad? Ta razlika velika. Onda mlad čovjek pa može i da radi. A ima, moglo se radi. I radili smo. A sad ništa. Radimo... Sve sa mehanizacijom. Dole smo, čuvamo ovce. A od drugih ovi 20 domaćinstava, od čega oni žive? Pa žive. Svi imaju penzije. A nešto tu da se bave poljoprivredom? Pa, to pomalo. Ima li neko od mladih koji bi hteo da se vrati, da radi ovde? Pričaju svi. Selo Valina, grad živi. Da. Niko ne je slab. Sad jedan... Se je vratio iz Kikindu, sad kuću pravi. Pričaju da teraju materijale da prave kuću. Tamo radeo, penziju pa došao sa ženom gde. Kad je poslednji brak ovde sklopljen? Odavno. Odavno i ne pamtim da ti kažem. Kad se poslednje dete rodilo ovde? Poslednje godine, Marijan Ljubić, o koje godine? 81. E, teto je njegov otac. Toško, ti li ste? Ne, Bane. Bane, 81. poslednje dete. Ono je i snimano nekad. Bilo je to poslednje emisije, poslednje dete u selu. Poslednje dete. 81. Od tad... Ništa više, to sve je u gradu. Crkva? Pa crkva je postojala, samo sad renoviraše. Renovirana i lepa crkva. I crkva služi samo... Da crkva služi ti tako na... Za slave i za sahranu. Kaži ko je renovirao crkvu. Crkvu je renovirao meštani odavde, ja će živi u... Sad ćemo o tome da razgovaramo. Ovaj Miroljub. Miroslav. I... On sam je renovirao. Sam je, kum Miroslav je sam renovirao. Sam renovirao. Sam dolazi. Znači živi u Požarevcu. Jeste. Znači, ne zna se šta je teže, ono pre ili ovo sad, za život. Šta? Za ovaj narod ovde, koje je bilo vreme teže za život, za tih 20 porica. Ne računam ove koji dolaze za vikend, nego sve stari ljudi ovde. Stari. Kuće se zatvaraju. Zatvaraju se, Nima ništa. Ima li nade da se selo vrati, da se oživi? Ne znam, ja mislim... Neće niko da se vrati u selo. A država ako pomogne? Da, država ako pomogne, oni mladi. Treba da znaju da li hoće da se vrati ili neće. Ja sam bila dole pa sam se vratila, moji suprugi su radili kombinat.
I vi ste se vratili? Vratila sam se. Na koliko godina? Takvi kao vas nema mnogo. Nema.